Poštovani gledaoci, prisustvujemo istorijskom sirenju. Gospođo, vi ste stara sirilica. Kažite mi koliko vam daju krave, kad ih muzete i ostalo. Ne znam, bolan pustimo. Stvarno se vidi da ste prava seljančica. Recite mi, ima li seljaka ovdje u kraju za vas? Ima. Fino vam to ide. A zašto to formirate pet grumuljica? Pa zato što, ne znam, drugačije. Znači idemo sve u jednom. Bravo. Gospođo, vi ste njen mentor. Jeste. Kažite mi, je li učenica vrijedna? Jeste, već je naučila, već je usavršila. Još jednom i... A kažite mi, pretpostavljam da i ona i muze? Ne muze. Ne muze, još? Ne muze. Dobro, ona je pripravnica, ona će početi da muze uskoro. Jeste. Bravo, fantastično. Inače, nalazimo se u poznatom poljoprivrednom kraju Broćenac. Kao što vidite, domaćinstvo je elektrificirano, ima najnoviji televizor. Tu je i imate, kao što vidite, imate i sira. Sad ćemo da probamo šta je mlada usirila. Imamo još malo. Divno ga je mlada usirila, divno ga je usirila mlada. Ronaldinho, što kijaš? Pa skidaj bre sve sa sebe. Što kijaš, Ronaldinho? Ne znam. Sa, skidaj sve sa sebe. Zamotavaj se u ćebe. Ga ostalo ko grebe? Sad posoliš. Sad se ozgor posoli. Uspije se do... Da, da ćebe. Molim? Idemo da vidimo ovamo prženje roštilja. Borise, samo nosiš tute. Tute. Plave. Plave tute. Kao što vidite, vrijeme je fantastično. Idealno. Ono je najmoderniji tuš. Poznati roštiljđija Luka. Koji se nezgodno rimuje. Ćao, Nikola. Ćao. Kaži čao. Ti si Balša? Kako se prezivaš Balša? Brković, Božović. Kaži kako se prezivaš. Kako si zoveš ti? Možda zna Tamara, ako ne zna Balša. Zna Tamara. Ajde, kaži Nikoli kako se zoveš. Kaži. Kaži u kameru, ti? Kaži u kameru. Kako se zoveš, mali? Šta te briga, kaži. A na koga ličiš, kaži? Drekni. Rekla, ja vam se nije čula. Na tatu, jeli? Na dedu Vuku. Nije zvala isti Vuka. Na dedu Vuku. Original, kao što vidite, znači sličnost je nepatvorena i egzemplarna. Eto, uživo za televiziju Prva iz Broćanca, Gvozden Nikolić.